Dobrodošli u dom Kneževića. Ja sam Vesna. Dobar dan, ja sam Radomir. U umetničkoj kući Kneževića vlada najdivniji haos koji se da zamisliti. Ali nema nervoze. Jako volim da dođem kući zato što nam ništa nije kao kod kuće. Ja imam tri sestre i brata. Mislim da nam to mnogo pomaže jer oni mnogo vremena mogu nama da posvete. Jako mi je drago što živim u takvoj porodici. Dobija sam peticu! Oči moje dece. Još jedan živopis. Sreda, 21 sat, RTV 1.